Dakle, mi imamo obezbeđenih 6 miliona kubnih metara gasa uvoza na dnevnom nivou. Dnevno? Dnevno. Dakle, nama je danas potrebno i 10, i 11, i 12. Ali da kažemo za prva 4 meseca prosečnih 9 do 10, nekad ide i u piku i do 12, nije važno, ali 9 do 10. Dakle, mi ovih, saslušajte me, 6 miliona kubnih metara. Dakle, to se zove TTF, berzanska cena, referentna berza je Holandija. Jel' tako? Mi smo dobili puta 270 evra na 1000 kubnih metara. Jel' tako? 1000 metara kubnih. Jel' tako? Dakle, 270 evra. 270 evra. Pogledajte. A da li ste na dnevno upravo ovoj berzi 1300 ili 1350? Samo saslušajte, ne, na berzi, današnja cena. Niste pratili nekoliko dana. Zahvaljujući glupim izjavama raznih političara iz Evrope. Jel' tako? Danas je 1700, ići će na 1800. Pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Pa sram ih bilo. Dakle, to se zove TTF, berzanska cena, referentna berza je Holandija, to je 1700 evra. Dakle, pogledajte, mi plaćamo za 6 miliona 270, oni 1700. Isto za 1000. To je, ljudi, samo me slušajte, ovo je 6 puta niža cena. Jel' tako? Na 10 miliona kubnih metara mi bismo plaćali 17 miliona. Ovako plaćamo 1,5 miliona za ovih, otprilike 1,5 miliona, nešto preko 1,6 evra plaćamo za ovih 6 miliona. Jel' tako? Pa sram ih bilo. A vidjet ćemo, očekujemo dodatne sastanke u ponedjeljak i utorak, koliko ćemo da plaćamo od 1. januara za dodatna 4 miliona. Dakle, kako god okrenete, na ovih 6 miliona, pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Mi smo uštedili Srbiji samo tim dogovorom sa Putinom. Jer 6 puta 17 vam je 10 i 200, ako se ne varam, nije ni važno. Jel' tako? 10 miliona i 200 hiljada bismo dnevno plaćali. Ovde plaćamo 1,6 miliona. Dakle, 8 miliona i 600 hiljada na 6 miliona smo dnevno uštedali Srbiji. Pa sram ih bilo kakve stvari govore. Pa sram ih bilo kakve izmišljene priče pričaju narodu. Jel' tako? Pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Da sam se živ pojao, oni me napadaju, kaže što si rekao da ću se obesim o luster, najrađe od muke svoje, od svega toga što moram te gluposti da slušam i za sve druge stvari i zbog problema koji... Pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Dakle, samo na tome sam vam pokazao na dnevnom nivou uštedimo 8, jer njihovi prijatelji uzimaju TTF plus 0,05. Plus 0,05. Dakle, to se zove TTF, berzanska cena, referentna berza je Holandija. To im je troškovna cena. Marža za obezbeđivanje gasa. Pa sram ih bilo. Na dnevnom nivou ovoliki novac najmanje, a ja želim da dođemo do toga da uštedimo 10 miliona dnevno. Da bi mogli deci da zagreju mleko. Pogledajte, pogledajte ovde. Ovo može da se ogriše. Ima ove, super su mi dali ove. Super su mi dali ove table. Dakle, pogledajte ovde. Ovo je gasovod. Pogledajte, to je magistralni gasovod kroz našu zemlju. 402 kilometra, potpuno nov. Mi ne bismo imali da nema ovog dela Balkanskog toka, Turskog toka, Južnog toka, kako god da ga zovete. Mi nemamo gas odakle da primamo. Nama je on dolazi odavde preko Beregova, mađarske granice ulazi ovde. Nema ga više. Dakle, samo vam govorim, ovo su vam podaci, ovo su činjenice. Ovo su činjenice kojima niko ne može da opepeli. To su činjenice. To su brojevi priznati od MMF-a, Svetske banke i Eurostata. Vi onda samo sebi zadajete težni zadatak, a mislite da se kandidujete ponovo na izborima. To ćemo da vidimo. Ovo nema veze sa kandidovanjem, ovo ima veze sa tim da Srbija je na dobrom putu, da Srbija odlično napreduje i naše je da nastavimo ovaj trend. Ja sam to naučio od šejka Muhameda bin Zajeda Al Nahjana, on mi je rekao kada nekoga prestigneš, onda nije cilj da to ostane u takvom redosledu, nego da razliku uvećavaš, a da gledate da prestižete neke nove. Sad je cilj da preteknemo Bugarsku sasvim i verujem da ćemo to početkom godine izboriti i tako dalje. Pa dobro, to će, vidjet ćemo to tamo u januaru, februaru vidjet ćemo, kad dođe vreme. Hvala vam što ste priglasili. Hvala vama i sreća, radom želim. Hvala.